Da bi napravili ovu sliku, treba da imate za početak portret nekoga, da imate pozadinu, evo je neka pozadina, i da imate, da imate teksturu novina. I to je to. E, sad ovako. Evo je ova slika. I sada treba da prvo izbrišemo pozadinu ovu. Samo da ostane portret. Ok, to ćemo da radimo tako što ćemo da uzmemo Quick Selection Tool i da probam da izbrišemo pozadinu. Ovaj Quick Selection Tool je malo neprecizan, ali obavlja posao. E, i pre nego što uradite ovo, morate da pomerite ovaj mali katanac. Evo na backspace kad ste selektovali, pak, to je to. I ajmo s ove strane, dup, i ovo je da unselektujemo, što bi mogli da primetite. Sekundica, onda smo se zrednuli, moramo da smanjimo ovo. Dup, sad sekunde, dup, eto ga, dobro, to je to. Ajde, za početak idemo u filter gallery i evo je, da uzmemo filter, da bi moglo lakše da prepozna kontrast u slici. Dry brush efekat i namestite kako hoćete, evo ja sam ovako uzao, čisto malo da ima promjene. I sada idemo u image i adjustments i tu ćemo da nađemo trees hold. E, to nam evo treba. E, sad ovako, sad izaberete kako vam se sviđa. Evo, ja mislim da sam ovako stavio. E, ovo je okej. Da. Dobro, uradili smo, obrisali smo ovaj pozadinu, ostavili smo samo portret i dodali smo efekat, dry brush, i dodali smo trees hold. Tako da, sad izgleda ovako. E, sad ćemo da dodamo teksturu. Okej, ovdje imamo teksturu novina, sad ćemo da prebacimo u ovu sliku. Znači, samo je prevučete i prebacite. A sada treba da je namestimo kako nam odgovara. Ajde, ovako će bude. I kliknete enter. To je to. E sada kliknete desni klik i nađite create clipping mask. Da, i sad se nalazi u obliku portreta ovaj tekstura. E sada bi mogla da uđe nekako u portret, idete ovaj ovdje prozorčić i tu nađite opciju multiply. Već izgleda dobro, da kažem. Vidite. E, sada nama fali ovaj ovdje deo. Ovdje je kosa, tamni deo. I sad ćemo i to da uradimo. Sad ćemo da uzmemo opet ovu teksturu. Da dodamo. I ctrl t. Sad čekaj ovako. Dup. Dup. I... Eto, dobro. Opet. Opet create clipping mask i ovog puta moramo nešto da izmenimo, moramo da je potamnimo sliku. Znači idemo adjustments i tu treba da ima invert, evo ga. I sad idemo i na distorate i to malo da se poboljša ova crna boja. I sada multiply, sorry, lighten. Malo ćemo optici da smanjimo. Da. I to je već gotovo. Portret. E, samo je ostalo još pozadina. I da dodamo ove boje. Da. Ajmo sada pozadinu. Imamo ovdje jednu pozadinu. Stavit ćemo je ovdje. Drp. I... Eto tako. Stavimo iza. Malo ćemo pozadinu da izbjelimo, ajmo to da uradimo ovako, samo color balance, da vidimo kako ćemo da stavimo, ajde, evo ovako je okej, i možda brightness ćemo da malo jačamo, tako, okej, sad imamo i pozadinu. Ostalo je da dodamo one boje. To ćete dodati veoma, veoma lako. Znači uzmite ovaj brush ovdje, četkicu, i izaberite ovaj efekt.
samo namestite malo veće kako vam odgovara. Ajde. Ovako. Ajde ovako. I naravno da morate napraviti layer 1. To vam je ovo ovdje. I sad ćemo da uzmemo boju. Ajde, neka bude crvena. Kliknite tu. I sad tu imate efekat lighten. Evo ga. A dodat ćemo još neke boje. Ajmo da izaberemo. Ajde, plava boja. Da bude kao kontrast neki. I također lighten. Gdje mi je lighten? Evo ga. I napravili ste jedan cool efekat. Mislim da je to to. Vidite. I završili smo s ovim tutorialom. Ako vam se sviđa video, dajte like i subscribe se na naš kanal za još novih klipova. I podelite ovaj klip sa drugima da i oni mogu da urade ovaj cool efekat. Tako da, pozdrav! Hvala što ste pogledali klip do kraja. Ako vam se sviđa video, subscribe se na naš kanal za još novih klipova. Lajkujte ovaj klip. I naravno, ako vam se klip nije sviđao, u komentarima napišite zbog čega da to možemo da ispravimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!